Mi smo zadovoljni uspehom naših učenika na završnom ispitu. Prosečan broj poena iz sva tri predmeta je 24,12. Sagledavajući uspeh dece u školi, to kakva je generacija, da li je slabija ili malo bolja, i uspeh koji su postigli na završnom ispitu i sve okolnosti u kojima su deca radila zadnjih dva meseca, mi smo u potpunosti zadovoljni njihovim rezultatima. Kažete mi, sada je popunjavanje liste želja, u narednom periodu pomeren je i upis u srednje škole na 9. i 10. juli, je li tako? Da, upis u srednje škole je pomeren zbog toga što je i same liste želja se popunjavaju danas i sutra i one su pomerene za dva dana. Evo, deca su ovde sa roditeljima, upisuju zanimanje i škole koje žele upisati. Ja se nadam da ima dovoljno mesta u svim srednjim školama i da će većina đaka u gradu upisati željeno zanimanje.